Gde ste, drugari, šta radite? Pozdrav sa Dorčola mojega. Danas nešto razmišljam, hteo sam sa vama da podelim jednu dobru foru, a to je da treba prilagoditi hranu aktivnostima koje ti slede. Često pričam o tome, ali evo, od jutra sam sa svojim ljudima na Instagramu, ako me ne pratite, zapratite me, podelio ovaj smoothie. I šta mislim u vezi tog smutija? Mislim da je jako dobar za mene, koji danas treba da budem kreativan, treba da budem brz, treba da budem pametan. Pričali smo dosta o bulletproof kafi, koju volim da popijem uvek kad imam onaj home office day ili kada uopšte treba da budem nešto kreativan, kada treba da budem pametan, a kad me ne čeka fizička aktivnost. I šta sam provalio ja u vezi toga? Da nije samo šećer problematičan u tom smislu i da nije samo šećer onaj koji te učini sporim, ne baš kreativnim, ne baš inteligentnim i to, nego se to dosta događa i zbog proteina. Masti najmanje, ali naravno ne treba preterati ni sa mastima. Mislim da je jako dobro ostati lagan i ne natovariti se ujutru kad treba da onako nešto aktivno, kreativno završiš i misli da to može mnogo vremena da ti uštedi. Današnji divan dan ću provesti po Beogradu, odgovarat ću na vaša pametna pitanja, tako da mislim da možete svašta lepo da naučite, a i onako da bude prijatno za oči, mislim, ajde sad ova glava, ali sve ostalo. I kad sam već krenuo sa klopom, odgovorit ću na prvo pitanje. Nina Mitrović je pitala da li je Zbregov protein ok opcija za posle treninga. Znaš šta, jeste, ok je, samo treba imati u vidu da je Zbregov protein u stvari mlečni protein. I to nije protein koji važi za one kojima je apsorpcija najbolja. Samim tim, izolat surutke će biti mnogo bolja opcija, ali taj Zbregov protein, eto, osim tog mlečnog proteina kog stvarno ima unutra onoliko koliko piše, ima i nešto šećera dodatog, što je isto ok za posle treninga, neće sigurno da škodi, tako da mislim da nije loša opcija u svakom slučaju, ako nema šta da jedeš, da, ali ne da to bude navika i da to bude svakodnevna rutina, to mislim da nije dobro. Čale me već duže vreme čeka u pržionici, tako da se stvar nastavlja tamo, mogli bi da nađemo neko pitanje za njega? Dobar dan u kuću, jako je konkurentska. Daj produžen i dupličinu, može? Hvala. Ma ne pa mi ovo. Pa idem već, 3 minuta. Stara generacija uživa u modernim tehnologijama. Brate, kad dođem ovde i poručim dupli espresso sa suncem, pa to je, nema bolje. Mladi gospodine, jedno fino pitanje za vas, od silnih pitanja koje su nam postavljene. Helena A. Marić kaže, omiljena destinacija na kojoj si bio i destinacija koju želiš da posetiš. Odgovori im ti, zato što si čovjek pilot i išao si gde si hteo. Da, obišao sam dosta sveta, ali nekako će se možda neko iznenaditi. Alma Ata mi je najviše na srcu. Alma Ata, to zbog je čega? Grad u kome se dešavalo sve ovo, podno Tibeta, veoma mistično. Delo je najistočniji evropski grad koji ima i toplinu istoka, i divinu istoka, i toplinu i divinu zapada. Bravo, Alma Ata je sigurno nešto što većina nije posetila, tako da je to i dobra ideja. A šta bi ti voleo da posetiš, a nisi? Prvo bi da posetim Antarktiku. Idemo. Zemlju kraljice Mod ili Švaberland, no je Švaberland. Želao bi da proverim neke stvari. To je to, to je to, to je prava stvar. Zamislite koliko bih ja bio siromašan čovjek da je rekao ono Barcelona i želim na Ibicu da odem. Zamislim moj ćale da to kaže. Aj, kad je već pitanje bilo i za mene, da kažem ja, moje omiljeno mesto na svetu je Ada Bojana. To mesto ima neku posebnu energiju, to mesto ima moju mikrokomunu i tu se nekako osjećam kao svoj na svome. A mislim da delom tome doprinosi i onaj crni pesak, verovatno sadržaj gvožđe u onom pesku što mu daje nevjerovatnu energiju. A na prvo mesto koje bih voleo da posetim je Azija. Ima dosta toga u Aziji što želim da posetim, u Aziji nisam bio, tako da uskoro će toga biti sigurno. To je to. Vreme je da se piči dalje, ljudi. Jovanović J. me pita jedno veoma neugodno pitanje koje glasi: zašto više ne pričaš na društvenim mrežama o R-tintu, vakcinaciji, bolestima, zagađenju i sve ostalo? Ne znam kako je tačno glasilo pitanje. Uglavnom, ljudi moji, prva i prva stvar, kada pričamo o tim iskopinama i svemu ostalom, taj Rio, taj Tinto,
ima takvih 128 projekata trenutno u našoj zemlji. I sada, nekome je zasmetalo što baš taj projekat radi ne znam šta, i onda je digo bunu. I vi ste negde videli objavu na Instagramu i bili ste u fazonu da mora se šeruje, mora se pazi na zemlju. U stvari, to je samo marketing. Drugim rečima, mi idemo u tom pravcu, teško možemo to da sprečimo. Ako mislimo to da sprečimo, to zahteva mnogo više proučavanja, aktivizma, angažmana, nego što je ono šerovanje storija na Instagramu i tako dalje. A da ne pričamo sad te demonstracije, naš ono, ja kao odem na te neke demonstracije, zašto su me zvali neki ortaci, stanem tu negde i izađe neki političar ispred mene i krene da drži govor za koji on dobija političke poene. Ja nisam taj ortak. Ja radim prvo ono u šta verujem, drugo ono šta mislim da može da se promeni onako lično i lokalno, i nemojte se ljutiti zbog toga na mene. Ako vam treba neko ko će da priča o tim globalnim problemima i ko će da se bavi stvarima za koje je dobro urađen marketing na globalnom nivou, onda pratite nekog drugog iz tih razloga. Mene lično pratite da bi unapredili sebe, da bi znali kako svesno i dobro da živite, da bi to sve bila jedna srećna pričica, i to je to. To vam je od mene. Idemo dalje. Sljedeća stanica je Dorćolski prvi tim. Anji koja nam radi Instagram, obećao sam da ću da se pojavimo kod dvojke, da napravimo tutorial u vezi čučnja. Dakle, na prvim timovima smo krenuli malo da se bavimo edukacijom, pravilan pokret i sve ostalo, tako da će vam sigurno prijati da to pogledate, zapratite obavezno prvi tim na Instagramu. Što te nisam čuo? Gde si, dečko? Ti tako kući na krov se penješ. To je tačno. Kakva je situacija? Nerešeno. To volim da čujem, brate. Nerešeno i dajemo gol za pobedu. To uvek uradimo. Tako je. Yeah. Gde si mala, gde si mala? Naša najnovija prinova, to je to. Ovo je Burpijeva unuka, a moja pravnuka. Gde si vrije mala? E, a slušaj sad ovo dobro pitanje, jako dobro pitanje. Packi 69 kaže, vidim da si i burazere kalisteničara zarazio hladnom vodom, može neki video o tome objašnjenje, savjet. Da, Kinezi Jaške su skoro krenuli da se bave hladnom vodom, pogotovo Kinez, ono kači storije sade sad po zimi na -5, i mislim da je to strava stvar, i drago mi je da vršim uticaj na ljude takav. I po meni sad, ono, posle više godina izlaganja hladnom, u osnovi svega toga leži nešto ekstremno i nešto što je izlazak iz zone komfora za sve nas. Ja mislim da je to jako važno, jer sad ono, sve možeš nešto na dugme, sve možeš na jedan klik, možeš da sedneš, da ideš, možeš sve nešto lako. Te neke ekstremne stvari koje nam nisu u zoni koja nam nužno prija u trenutku, nas u stvari čine mnogo otpornijim, mnogo gotivnijim, mnogo prilagodljivijim svim stvarima, i mislim da je baš toplota kao sauna i hladnoća dobar primer toga, i mislim da svako to treba da radi. E sada, u osnovi toga, kad pričamo o savetima, tu nema mesta za ekstremizam. Dakle, nije fora ono, ja ili ću skroz ledenu vodu da se zabodem u led na 5 minuta ili ništa, nego jednostavno kad se tuširaš, istuširaš se toplom vodom i onda prebaciš na toliko hladnu da možeš da održiš disanje, pre svega izdah, i onda sve hladniju i hladniju, i kreneš na primjer od -2-3, a verovatno da će proći koji mjesec pre nego što ćeš krenuti da se kupaš u ledenoj vodi i tako dalje, ali i za to ima prostora. I mislim da najviše benefita od toga mogu da dobiju baš oni koji pričaju za sebe da nema šanse da bi dobili upalu pluća ako se izlože hladnoj vodi. Dakle, sasvim je normalna stvar biti u hladnoći nekoliko minuta, ne treba preterivati, ne treba biti ekstreman, i ono, izbaci sebe iz zone komfora svaki dan ili barem nekoliko puta nedeljno. To je baš dobar savjet. Ljudi, svi prvotimci sa Dorćola, sa Vračara, i oni koji su ideološki samo prvotimci, kako smo krenuli prošle nedelje da se bavimo pokretima, prvo smo vam predstavili mrtvo dizanje. Mnogima se dopalo, mnogima je pomoglo, i ove nedelje nastavljamo. Ovo je moj prvi tim, je mjesto, dakle, ne možeš da odeš. Dakle, jedan plan postoji, kad uđem ovde, taj plan verovatno pada u vodu, nikako ne uspam da budem disciplinovan. Još jedno pitanje pa da uletim na trening, inače, ovo mi je drugi obrok danas, opet tečan, gristein, nisam stigao još da jedem, ali nema veze,
Lepo mi. Tanovi CC Dušan kaže, mišljenje o današnjoj omladini, kako misliš da će se to odvijati? Dušan i svi ostali, ja sam imao jedno mišljenje koje više ne zastupam, a to je da svet ide u pravcu, da će ljudi da budu sve manje samostalni, sve manje informisani, sve manje da će da rade za sebe, u stvari nije tako. Upoznao sam brdo mladih ljudi koji su apsolutno otišli u jednom pravcu koji se meni mnogo sviđa, a to je sve ranije se ljudi osvešćuju da mogu da zarade za sebe, da mogu da se usmere u nekom dobrom pravcu, da mogu da krenu da se bore za sebe, jednom rečju. Upoznao sam brdo mladih ljudi koji imaju sada 20 godina, koje se bave pre svega ono montažom, grafičkim dizajnom, web dizajnom i tako dalje. Naravno da rade i brdo nekih drugih poslova i ponekad ne veruješ da neko ima samo recimo 18-19 godina, a da je već na tom nivou svesti. I evo primjer da ono, imam trenere koji imaju 20, 21, 2 godine, to nekada nije bilo moguće. Pre samo 5 godina to nije bilo moguće, sad već jeste, tako da negde mislim da to ide u dobrom pravcu. Ta tendencija da uopšte delimo stvari na dobre i loše i da pričamo da su naša ranija vremena bila bolja, a da ova koja dolaze su loša, mislim da uopšte nije dobar stav da se stvari dele na dobro i loše, nego da jednostavno shvatamo da je dobro dobro, a da je loše druga strana dobrog koju neko percipira kao loše. Reda veličina, neko je bacio bombu ovde na Dorćolu, eksplodirala cela zgrada, otišla u vazduh, mi kažemo to je loše, poginuli ljudi, ali onaj ko je bacio bombu, brate, njemu je to dobro, tako da on je pogodio tu zgradu, razneo je i to je to, tako da razmislite malo o tome, izvinite zbog primjera ako je neko zamislio svoju zgradu, ali mislim da sve ide u dobrom pravcu i apsolutno sam siguran da svi moraju da razmišljaju tako da bi se dobro osjećali. Novi osjećaj, kako je dobro izaći iz ove hiperbarične. Sljedeće pitanje za mene je bilo 10 pitanja u stvari istih. Preporuči knjige iz fitnessa, kako biraš knjige, koje knjige najviše gotiš, tako da. Sad ću vam kažem jednu vrlo pametnu stvar. Knjige iz fitnessa na srpskom. Što se tiče knjiga iz fitnessa na srpskom jeziku, to gotovo da ne postoji. Sve naše knjige su na nekoj bazi improvizacije, ili su stare, nisu jednostavno uključena nova istraživanja i tako dalje. Prosto nema dovoljno ljudi poput mene da se bave time na jedan moderan, dobar način i naravno, postoje neke knjige koje su dobre, ali moj predlog je pre svega savladati terminologiju na engleskom jeziku. To je taj prelomni trenutak za mene kada sam stvarno krenuo da usvajam dosta znanja i da nalazim dosta toga što me zanima. E sada postoji jedna također frka u vezi tih modernih knjiga, a to je da često, pogotovo neke knjige iz popularne psihologije koje ja također smatram fitnessom, zato što generalno taj rad na sebi, samousavršavanju i tako dalje, to je u suštini glavni oblik fitnessa, osim ajde čučnja i mrtvog dizanja, sve te knjige imaju jednu ideju ili dve, tri ideje koje mogu da stanu na 20-30 strana, a te knjige imaju 200-300 strana da bi prosto zadovoljile taj format, da bi se prodavale na Amazonu ovde i onde kao knjige. Tako da, naravno, knjige su super stvar, ne kažem vam ja da treba da izbjegavate knjige, ali kažem da treba uzimati informacije sa razno raznih medija i da su jako dobri mediji koje ne treba nikako zanemarivati. Pre svega YouTube, gdje možete da nađete dosta generalnih direktora najvećih svjetskih firmi, kako priča po pola sata sat, naći ćete teme koje vas zanimaju, pa onda TED Talks, pa onda
osim YouTube-a, podcasti, razno razni kursevi, razno razne, imate one, na primjer, Masterclass, pa imate Udemy i tako dalje, takvi sajtovi koji bukvalno nude kurseve za 10, 20, 30 evra, koje su ljudi ono sastavljali godinama. Tako da, nauči engleski, uzimaj znanje sa raznih medija i obavezno, obavezno savladaj terminologiju koja može da ti dozvoli da bukvalno sve uzimaš na engleskom. To je ono podmoranje. Znači, pod jedan i pod tri je to. Idemo dalje sa pitanjima. Tunga, dve donje crte, 19, me pita kako da brže napredujem. Što je karakteristično za mlađe ljude i karakteristično je one koji su na početku treniranja i onda kad su videle taj početni napredak tokom prvih par nedelja, bili su u fazonu, prestao sam da napredujem i tako dalje. A prava istina je da je jedini napredak koji se računa onaj napredak koji će ostati. Što znači, moraš da nastaviš da treniraš. Moraš da treniraš godinama, moraš da treniraš ceo život da bi sve to imalo smisla, tako da tebi u stvari ne treba da brže napreduješ, a to je ono što mnogi žele. I svi ti ciljevi, da imam veći biceps, da mi se malo više vide trbušnjaci, ovo i ono, to su stvari ciljevi koje nikada ne možeš da dotakneš, nego će uvek da se odmačinju, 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 tako da ono sve vreme živiš u nekom trenutku koji nije sada, ne osjećaš se dobro zato što nemaš ono što u suštini nikad nećeš imati. Tako da je najbitnije da treniraš konstantno, da se osjećaš dobro i na kraju krajeva kad pogledaš sebe u odnosu na pre 2-3 godine, da budeš iz fazona da je to to, da ti stvarno imaš napredak i da je to ludilo. To je jedino što je bitno. Tako da, nema bržeg napretka ili uzmi steroide, ali to takođe se poništi. Ovo je dobro pitanje. Možda nije pravo pitanje za mene, ali mogu ja da imam mišljenje o tome. Da li su steroidi u nekom obliku dobri za zdravlje ili nisu? Steroidi, što znači testosteron i hormon rasta, oni inicijalno nisu nastali da bi bili steroidi, da bi se ljudi pucali time i izgledali kao kameni ratnici, oni iz Ninja Kornjača. Dakle, to nema veze uopšte s tim. Hormon rasta je nastao prevashodno da oni koji su u deficitu hormona rasta, da može medicinski to da im se preporuči i da prosto oni porastu, zato što, evo recimo, Leo Messi je primao hormon rasta kad je bio mali i šta se desilo? Ostao je mali, ali manje mali nego što bi bio inače. Tako da za to, na primjer, služi to. Što se tiče testosterona, takođe, neko ko je deficitaran, vrlo često se dešava da mladi ljudi od 20-25 godina nemaju dovoljnu količinu testosterona i to im daje ogromnu depresiju, ne mogu da se fokusiraju, ne mogu ništa da odluče u životu, nisu prodorni, nisu ništa, ne mogu da imaju decu, to je baš bez veze i u suštini ti hormoni ili steroidi služe za to. A onda je nastala sa bodybuildingom i kompleksiranjima, nastala je zloupotreba steroida i to je ono kad vidiš burazera u bubuljicama, dlake mu rastu iz očiju i to, ali mislim, nemam ja ništa ni protiv toga, jedino što to ima baš ozbiljne nuspojave kod svakoga i realno da to treba zaobići, da to ne treba raditi, jer je vrlo teško da budeš ceo život na tome. Ali opet, postoji i pametan način zabavljanje time i muškarci koji su prešli recimo 40. 45. godinu uskoro će kod nas biti tog kozmetičkog fazona sa hormonima koji bi mogao da bude i okej. Ali tome mora da se pristupi znalački. Znači, ne ono kupim ja testosteron u apoteci i campuse, nego to radi neki doktor, neko malo ozbiljniji ko stvarno može da predvidi šta se sve tu događa. Nadam se da sam pomogao, u svakom slučaju ne odobravam pucanje steroidima. Nadam se da će to ono da uđe više među znanost i da će prestati da bude predrasuda za one kojima je stvarno potrebno. E, opet sam ovde, na svetom mestu, da vidimo šta se dešava. Gde si ti mali ide? King of the court. Kinže konže. Nemam si čiste patike i postao sam ovaj gajtan, brate. Ne želim da prolazim ovaj gajtan. Evo nas gajbi, ljudi. Došli smo do poslednjih par pitanja
i da krenemo odmah sa jednim ovako ženskim pitanjem, tu mini, dakle dva mini pita mišljenje o keto ishrani. Moje mišljenje je da je keto ishrana super za onoga kome odgovara i za onoga ko dobro razume keto ishranu. Zašto ovo kažem? Zato što sam se u zadnje vreme mnogo puta sreo sa time da ljudi misle da su na keto ishrani zato što jedu meso i povrće i jedu dosta masti, a prava istina je da 80 do 85% ukupnog unosa kalorija mora da bude iz masti, što znači bukvalno se pretvaraš ono u teglicu kokosovog ulja ili tako nečega. Pogotovo žene treba da budu oprezne zato što one kad poremete hormone, to se onako odrazi dosta negativno, ali ono što mislim jeste da je jako dobro za one sportove izdržljivosti i za neke druge ljude koji treba da smršaju, a to im odgovara, kao i to je jako dobra stvar da naučimo naše telo da koristi i masti kao energiju, tako da podržavam to, ali mislim da postoji mnogo prečih stvari. Da bi sredio ishranu, prvo treba da jedeš redovno, da izbaciš većinu procesirane hrane, da se uobročiš, da dodaš proteine, da dodaš povrće i da to sve bude ok, da bude izbalansirano, da je i što se tiče makronutrijenata i mikronutrijenata to zadovoljeno, i onda možeš da probaš i keto ishranu i hrono ishranu, intermittent fasting i sve ostalo, jer onda to ima smisla, onda možeš da osjetiš boljitak od toga. A ovako, ako si skroz neredovan čovjek i sad kao kreneš na keto ishranu, ti u stvari to ne razumeš da li te radi to što si malo redovniji ili kao keto ishrana ili neka druga Drakula modernog izraza. Black Daniels 93 pita kako prestati hrkati. Odgovor nije nađen još uvek, zato što postoji mnogo načina. To je kao kako da prestanu da me bole leđa, ali ono, mogu te bole donja leđa, gornja leđa, mogu da su utegnuta, možda imaš diskus herniju, može da ti je mišić zeznu, da ne radi dobro, da nije dobra funkcija itd. Ali ono što sam ja našao da ljudima pomaže, pre svega snimio sam, evo ga, taj video o spavanju koji sam snimio na Lastovu, lepi usta. Dakle, flaster preko usta dok spavaš i to znači da ćeš noću da dišeš na nos, najverovatnije. Probaj, daj mu šansu, treniraj i nemoj da misliš da ćeš da se udaviš, ono, to sam i ja mislio, ludak, kao udavit ću se 100%, ne, nećeš se udaviti. Ista fora može da se radi kad šetaj dnevno sat, dva, sa zatvorenim ustima, sa zalepljenim ustima, to bi isto moglo da ti pomogne. Druga stvar, zdrava ishrana, zdrava telesna kompozicija, to je sigurno nešto što doprinosi, zato što onaj ko je debeo, zadrigo, sigurno da mu smeta taj neki višak i u disajnim putevima i da to ne utiče dobro na njega. Pušenje je također jedna od loših stvari. Sve druge stvari koje ti podstiču taloženje šlajma u disajnim putevima su također loše stvari. Ima ona fora naravno sa devijacijom nosa, s tim što kažu da je 70% devijacija nosa nastalo ne zato što se to sve poremetilo, nego zbog lošeg, plitkog disanja i tako dalje. Tako da proučite malo i vežbe disanja, prelistajte moje klipove i to će otprilike biti to šta čovjek sebi onako može da pomogne. Ja u svakom slučaju ne bih sekao ništa na telu, operisao pre nego što je to baš neophodno. I došli smo do posljednjeg pitanja za danas. Mislim da je onako gotivno da bude posljednje. Aleksa, donja crta, DJ. Kako se lepo organizovati što se tiče učenja i spremanja ispita? Ja mislim da je to meni mnogo pomoglo u životu. Moj ćale je bio čovjek koji mi je onako dosta tog znanja usadio i jako sam bio lik koji uglavnom želi da prevari, uglavnom želi da sve to prođe na foru. Mislim da sam dobro prolazio, to je znam da sam dobro prolazio u onome što me zanima. I šta sam ja prvo radio? Iščitam i onda pri drugom čitanju hvatam beleške i to su beleške koje ću fotografski da pamtim i s kojih ću da ponavljam, koje će na sve načine da mi služe kao podsjetnik ili puškice ili sve ostalo, tako da ono, mislim da je to pisanje jako važno. Još jedna dobra stvar, rano ujutru ili kasno uveče sam učio, rano ujutru sam baš onako kreativan, fokusiran, usvajam informacije, a kasno uveče je dokazano da se najmanje zaboravlja zato što kad spavaš najmanje zaboravljaš, tako da i ako učiš preko dana i u bilo koje drugo vrijeme, vrlo je dobra fora da pred spavanje to isponavljaš i da odmah ono, da zaspiš odmah, zato što ćeš manje da zaboravljaš. Što se još dalje učenja tiče, sigurno da mnogo pomaže fokus. Ostavi telefon, napravi sebi task, 2 sata uči i onda tek diraš i radiš sve ostalo, to mislim da je esencija. A kad smo kod spremanja ispita, kod savladavanja nekog mnogo većih znanja, ono što bih ja prvo uradio, uzeo bih bukvalno celu knjigu, celo gradivo koje treba da savladam, podelio to na 10 dana ili koliko dana to treba da radim i
onda svaki dan kako završim to gradivo koje mi je neophodno da završim, koje sam sebi zadao, ja bukvalno štikliram i tako kako prolazim, ja sam u stvari svakog dana zadovoljan time što učim, svakog dana napredujem i stižem do cilja u nekom roku koji je normalan. Eto, drugari, hvala vam puno što ste me pratili, hvala svima koji su postavili pitanje i dali teme za ovaj razgovor, nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno. Pozdravljam vas, vinđujte malo po kanalu i vidimo se ovih dana. Ćao!